Na odsek klavira u muzičku školu Teodor Toša Andrejević iz Rume, Nikola Adamović se upisao pre godinu dana i za kratko vreme, zahvaljujući talentu i upornosti, svakodnevnim vežbama, postigao lepe uspehe na takmičenjima. Svirao sam u Beogradu u Smederevu i svirao sam klovnove, gajde, menuet i tango. Je li bilo teško? Bilo je teško. Ali si ti to dobro sve uvežbao i sve je bilo dobro. Da. Ti si učenik trećeg razreda osnovne škole. Da. Kako je bila vaša školska godina? Odlično. Kako si prošao? 5.0. Nikola je pametan. Pametan dečak, ali pre svega talentovan i veoma vredan. I što se vidi na njegovim rezultatima na takmičenjima, dakle prvo mesto u Smederevu, a treće mesto na Mladom virtuozu, to je muzička škola Petar Konjović u Beogradu. Mogu da kažem da je to jako teško takmičenje, jedno od najtežih takmičenja na našim prostorima što se tiče ovih malih početnika, mladih pijanista. I bilo u njegovoj kategoriji 70 čak učesnika i on je postigao sjajne rezultate, što mogu da budem i naravno ponosna profesorka. Gostujući u našem jutarnjem programu, profesorka Sanja Prgonjić je dodala da u Staroj Pazovi ima dosta talentovane i zainteresovane dece za muzičku školu. Sljedeće školske godine upisat ćemo čak 52 učenika, što sa na klaviru ih ima 9 kod mene u klasi, a onda na violini će i biti oko 5, flauta 15, harmonika 8, a ostalo će biti pripremni razred ili polako postepeno uvođenje pripremanje za prvi razred. Kako je bilo na kraju ove školske godine, na javnom času učenika muzičke škole Teodor Toša Andrejević gledajte u petak u emisiji Kultura u 21.